volim ovo, čisto mi savest, majke mi, nikome nisam rekla čisto radi reda, baš sam svima ono iskreno rekla od srca. Sve šta mislim. Baš, baš. Nisam, to je sveće da ne znači što mi se kače za ovu. Za? Pa nekaj. Se kao, ja će sad o tome da naprave... Što me više neko čačne, ja sam sve luđa, ja lepo kažem... Ne kažem budite... za mene. Dobro, sad se ti deraš na mene. Pa deraš se zato što neka, si... Ako, neka, što super ti je to. Odlično. Beri mi. Ja bi ti rekla, bi te prvo iskritikovala. Ma daj, Mima, molim te, mi se sad kače... Sad ću, znaš ti šta je to? Kao da sam kupila kuću neko. Veruj mi. Neka je. Dobro, znaš što, tad je ono stigla ona gajba, svi su se raskrapili, ostala su tri, jednu za ja, jednu ti Mijona i jedna je ostala i... Da. Zbog... Opušta. Zabolite. Gledaj sebe, šta te boli dupe? Ja sam tako razmišljala, nego tako sam i bila, mene pa bolilo dupe, šta ko kaže. Meni je Mijona rekla da će da me provociraju. Meni je stalno to u glavi, provocirat će te na konto mene, pamet u glavu, nemoj da dozvoliš da udaram ili da pravim nervne slomove, da psujem. I ja sam, eto, stvarno mi je uticala ta rečenica njena. Ja znala sam, kad god nešto, oni će da krenu s njom na mene, kako sam i ja urnisala, da znam te priče, nemaju šta treće da kažu. Boli me uvo, znaš koliko me briga. Ja nisam glupa, ja sam svesna, sam institucija za, unutra za te životinje. Vređam životinje sad. Oni nisu svesni, svako ko krene mene da ponizuju, oni ponižavaju sami sebe. Imaju prava da mi kažu agresivna si, luda si, šamarala si Brentona, razumeš? Priznajem. Sve to priznajem. Vidi kakva si nefarbana, brate, nefarbana sam, što da kažem? Kaži mi istinu u oči, mi kaži. Marko je bio taj koji je rekao, Mio, ni nju da slušaš. Ona je pametna, ona je starija, ona ti želi dobro. Gledao je, on je taj koji je bio. Sad nema šta drugo nego, urnisala si, vidim, Miona je izašla bez nogu, bez ruku. Izašla kao model, šta je fali? Bar ona ima iskrenog prijatelja, ovdje niko nikom nije prijatelj. Lepo nebo. I mene ona urnisala bez obrazlukom, pa je volim. Pa šta, ja sam naporna, pa ona mene voli. Šta, mogu da mi se sagnu i meni i njoj. Kad gledam u nebu, uvek me asocira na onu pesmu Bez tebe nestaće sunca, druge ću prositi za malo ljubavi, bez tebe, jedina moja, za kog ću živjeti, za koga umreti, bez tebe.
hleb nismo kupile. Kad smo mi pa kupile hleb? Imamo... Jaja smo kupile dosta. Bitno jaja da se gađamo. Nestaće sunca. Ajde, molim te, otpada mi kad mi dođeš ti. Pada noć, puna strepnje, nema te tu kraj mene i samo čekam dan da dođeš mi. A kad mi dođeš ti i osmeh vratiš mi, sva patnja i bol života mog će proć. U noćima bez sna ja tebe doziva, da dođeš mi ti i kao svi počnemo mi mirno živjeti. Kako ne da pesma? Ne bih još samo da znam da peva. Kako peva? Ti ukideš. Ajde, a znaš ovu pesmu? Čekaj. Kao pahuja na dlanu. Kao ptica na mom dlanu. Ne, ne, kao pahuja na dlanu. Skakućeš. Ne šta, nego ide ono. Bečko, malo bebe, bebića mala, o, bući, bući. Nita, nita. I ti zapališ jednu cigaru kod Zorice ispred kuće, ja mislim ona. Ja, omrazi me, tu ste. Premorili su me. Ne. Kako sam krenula da pričam, nisam ni gledala ni na vreme, ni šta radim, ni samo sam gledala da, što pre... Aj, molim te da bi mogli da ispušim še jednu tušaru, da kuvamo kafu. I onda da pevamo malo. Dobro. Priznaću ti zašto volim proleće, pobedi moju. Anice, molim te, Danijela Tarantina za slavu, u nedelju mi šaljite tortu i šaljite bocu viskija da počastim za drugare i pošaljite mi dve kutije cigara i čestitku. Eto. Otvorio vrata, briše se. Znate da mi je jako bitan dan, da je to dan moje slave i molim vas šaljite. Na vreme šaljite da stigne na vreme. I kremu za noge mi šaljite, zna Ivana koju. Teodora, srećan rođendan! Ko je Teodora? Sestra? Rođena? Aman, ženo, znaš da nijem rođenu sestru, imam dva brata. Jo, Bože, jest. Teodora je... Što sam te pitala rođena, stvarno? Od Mugujaka čerkica. Ona liči na onu Korać. Srećan rođena. Ja čekam. Dobro, dobro. Da vredim spavati. Šta spavati? Ma kako idem, posle stavim kafu, pijem kafu. Sa cerija, vrate, odgleda malo. Od koliko je pretres? 10, pola 11. Slišim se, vrate, jedem i popijem kafu. Pola 11, tako. Vredalo, moram te, vrate, vrate, da mi se prekrenju. Crna nima. Kazma. Za ovaj pešić. Šta je to strašno? Gde piše života ti? Ovo se potpisala. Jelena Pešić. Za ovaj pešić. A za ovaj dostojna svog prezimena. Bravo, Jelena. Pointirala si. Ja ću, a onda će crtica, ide crtica dalje, ali da dodamo sledeće prezime, ali Pešić ostaje. Pešić.
Pešić, crtica Miljković. Istina. Istina. Ja mu lepo kažem, ti sam sebi skačeš... Ja mu, Bane, lepo mu kažem, sa sebi skačeš u stomak, bežiš od svoje sreće. Zato si nesrećan, zato si najgori loš čovek. Mare je... E, da on hoće da ima muda da bude srećan. Nego se boji da voli i da... Ali pazi, on je mnogo dobar momak. Dobar čovek, ja to mislim. On mi se napolju našao kad mi se niko našao nije. Evo, veruj mi. Kad mi je trebalo život, znači, u životu realnom, ovde ne znaš kad ti je neko pravi prijatelj. Možda ti je pravi prijatelj zbog procenata. Možda ti je pravi prijatelj zbog toga što uvek imaš para. Možda ti je zato što imaš cigara. Možda ti je zbog toga zašto si stalno u kadru, pa namjerno bleji s tobom. Ja osjetim, ja tačno. Meni ne mora niko da se nađe da bi ja shvatila kakav je ni napolje. Prvo, ja nikad nisam rekla da on zao. Ja sam rekla, ono što sam ja videla, radi loš čovek. Nemoj da budeš loš čovek, jer smatram da nisi loš čovek. Pazi, u prvom realitiju, gde sam bio tamo, sam s nekim ljudima provodio 24 sata, kad sam izašao napolje, vidio neke tamo nepostojano klipove i to. Kad sam vidio neke klipove, brate, i ogovaranje i ovo i ono, znači nisam teo se javim tim ljudima. Kad sam ušao u zadrugu, ja isto sam se za neke ljude zajebo, družio se s njima, bili mi ko braća, ovo ono, izašao napolje, pogledao neke stvari. Pa i kad je ogovaranje, pa evo ja i mi, ona smo primjer. Ja sam nju ogovarala i ona mene. Ne shvataš što ti kažem. Mi smo sad top, sad ja i ti sedimo ovde, pričamo. I sad dođe Jelena, ja ustanem, odem do WC-a i ti kažeš, gle ga ovaj debel, brate, znači pun mi je kurac njega, kad dođe ovdje mi sedne, znači ide mi toliko na kurac, počneš da me blatiš. A mi sedimo, pušimo, pijemo kafu svaki dan. E, takve stvari sam vidio. Ima, tu pljaka. I onda izađem napolje, a pogotovo kad se nekim sada ne priča, nije bitno, kad mi nešto treba, informacija, ne mora da znači ništa drugo. Zovem jednu osobu iz prve sezone, kažem, brate, moji tu jedna familija, vrlo poznata Užicu, ljudi imućni, onom, na dobrom glasu, prave, brate, čerki, venčanje za mesec dana. Ajde, možeš da, evo ti broj telefona, ili daj mi tvoj broj, brate, ja mogu da te pozovu da se dogovorite. Može, daću ja, daj meni broj, ne mogu ja sad se javim, daj meni broj, ja ću zvati da se dogovorimo šta i kako. 5 dana prođe, ja kažem, brate, si zvao, brate, nemam vremena, nisam, on nikad u životu nije pozvao. A ovde se nismo razdvajali. Znaš, to su neke stvari, brate, koje meni budu. Ono, bude mi krivo, zabole me malo. E, zato sam se navikao, brate, na reality i znam šta je, brate. Znaš, kao nekim ljudima, prošle zone se odvajao nisam. Znaš, ko me prvi zvao, kad sam izaš uveče? Ljuba i Milan Petković. Milanče. Ljuba došla ujutru ispred stana, pokupila me kolima, vodila me na doručak. Znači, Ljuba mi ko sestra, evo i sad. Ljuba meni to. Šalje mi majice, šalje mi čestitke, šalje mi poklone, šalje mi za novu godinu slatkiše. Ljuba ima muda, Ljuba brate. Mi je pravi, Ljuba mi je brat. Srčana je, meni ono to. Za Ljubu bi, ono. Lavčina. A imaš tu ljudi, brate, iši, oj. Ja sam dotivila mnogo Mikija. Mare je neko ko je, brate, napolju, ono, šta god da sam ga pitao i njega i Lunu. Od gluposti, tipa, znači mi da izbaciš ovaj plakat za moj nastup, jel možda šeruješ, od gluposti. Znači, veruj mi. Ja kažem ovo za Ninu, ja ne znam kako ljudi ne mogu da procene. To se je vidjelo da je njemu to izletao, da se on pokajao iste sekunde. On je malo tvrdoglav. Ne znam samo kako, Vane, ovdje samo treba proceniti. Kako ne? Ne može svako da procene. To ti izleti, prosto. Jelena, imaš procene ljudi, brate, ti si radila u kolektivu s ljudima, imaš bolju možda procenu od nekih ljudi koji nisu imali dodira sa više ljudi. Dobro, to stoji, da. Marko je samo tvrdoglav. On i kad pogreši, njemu treba dosta vremena da se izvini. Makar crkvu u sebi izdrži. Ali je dobar momak, dobar čovek. Za mene uvek. Brendone! Aj, stvarno, svi nam uvijek kako ja čekam. Gotovo, brže su sad završile u prošli put. Zato što je mnogo manje para. Ono, pre serije nikad nije... Ja sam u 8:30 završila prošli put. Prošle nedelje bile 3,5, 2,5 i 1,5. Dobio je. A sad 500, 1000 i 1500, ništa. On još nije završio, ja sam kupala, završio sam Bora posle mene. Au jevo. Ja sad idem do WC-a pa ću da se tuširam. Ja sam kupala, odo sad da operem kosu. Kako je sad ti, jela? 8. Ujevo. Čin je po. Sad idem da spremim da jedem i odo da operem kosu. Ovo, Brendone, brate. Brate, stvarno je bezobrazno. Ja čekam, idem u već. Brendone, sad si ti kao mi ona puta tri. Idem ja na meditaciju.
Pa me zovi ako hoćeš. Uopala. Idem, stvarno mi treba meditacija. Mozak mi je urnebes. Jel izašao? Nije još, oloči gaći. A majica bane 13, to kura nula. Ko je to pravio, ti? E, moji ovi sorgaro. Aha, aha, aha. A? Kod Ane i Davida. Dao im ja, ostalo volišno. Za nas što peremo, brate, sam ostavio da imamo da peremo bar jednom sudove. Jel, hoćeš spavati? Ne. Ti? Ja idem sad da se istuširam. Imaš paljačicu? Pa sam tu, ne. Gde ti je cigara? Gde ti je cigara? U paljač? Pa gde si bacila? Eno, eno. Dimi se nešto. Gde? Ja, Bane, molim te, sam ubrzi, znaš kako se meni dobiti. Majke mi 3-4 minuta, ne mogu brže. Ajde. Potrudit ću se što pre, ali...